stisan, on je sad uključen. I ti sad držiš i ideš lagano, jer vidiš koliko je kamera mirna, znači ne trese. Možda ti imaš stabilniju ruku, razumeš? Da, da. I ti možeš... Znaš što sam? Mogu? Ne, čekaj da ti ispričam prvo. Znači, ove žuto pile... Evo, na putu, odnosno u povratku nazad, pošto smo odustali od daljeg ispitivanja kanjona i tu priču ćemo nastaviti nekom drugom prilikom, mi se vraćamo istim putem. Sa leve strane uočavam jednu, odnosno uočena je još jedna divna pečurka. Naslov, odnosno zvaničan naziv, kako sam čuo, jeste žuto pile. Žuta boja, kao što se vidi, možda je to razlog zašto je ona dobila naslov, naziv žuto pile. Čuo sam informaciju da je ova gljiva jako lekovita za snižavanje holesterola, snižavanje šećera i krvnog pritiska. Glas kukavice. Kažu da ova gljiva raste na trulom drvetu, odnosno na trulim drvećima. Evo i dokaza. Mada ovo drvo nije toliko trulo, ali je delimično trulo. Raste u blizini potok, reka, no bez obzira što smo mi od potoka udaljeni nekih 150-200 metara, možemo da, mogu da prihvatim i tu činjenicu da je blizu potoka. Jedan od načina njenog pripremanja jeste sljedeći. Kuva se u vodi i u vodi i u vodu stavi so. Kuva se 20 minuta u slanoj vodi. Spremno za dalju upotrebu. Znači, posle kuvanja u slanoj vodi, ta voda se prosipa i ona je već na prvi način spremna za dalju termičku obradu, za dalje kuvanje, za nešto slično.